Dobar dan, evo nas u novom videu. Danas bih vam govorila o tome da li je moguće pomoći onome koga savjetujemo ako ono što govorimo ne umemo sami da primenimo u praksi. Naime, osoba koja nekoga savjetuje, a ne zna da uradi ono što savjetuje, malo je verovatno da će onaj ko to sluša također moći da to sprovede. Primjera imamo puno, naročito u vaspitanju. Kada roditelji savjetuju svoju decu da nešto urade, a to sami ne umeju da odrade i uopšte im ne pada na pamet, da je to jedini put i jedini način da ih dete čuje, razume, posluša i da odradi ono što ih savjetuje, ono što ga savjetuje. Pa tako recimo majka koja svojoj ćerki govori ti budi pametnija od mene, nemoj raditi tako kako sam ja radila. Malo je verovatno da će ćerka poslušati, da će je čuti. Jer da bi je čula, majka treba da počne da radi stvari na način na koji bi želela da to radi njena ćerka. Ili otac koji dolazi sa posla, sedne pred televizor i provede popodne tako. Ali svome sinu kaže, izađi napolje, druži se, trči za loptom, igraj se, nemoj samo sedeti za kompjuterom. Onaj ko to sluša vidi paradoks onoga što se govori. Onaj ko to sluša sa strane. Ali onaj ko to izgovara najčešće ne vidi taj paradoks. Da je ovo istina, znam iz sopstvenog iskustva. Naime, pre više godina, više, kada je moj sin završio srednju školu, zaposlio se je, jako sam želela da on upiše fakultet. Tada mi je učitelj rekao, da bi tvoj sin uradio ono što ti želiš, moraš ti to uraditi. Da se upiše na fakultet u ovim godinama nije baš praktično. Trebalo je obezbediti vreme za odlaske na predavanja, za učenje, za domaće zadatke, vežbe, mnogo toga. I finansije. Ipak,
Poslušala sam. Nekim čudom. I rekla pokušat ću. Nakon nekog vremena moj sin je došao i rekao: znaš mama, ja bih želeo da se upišem na fakultet. Da li je to moguće? Nije znao za moju odluku. Nije znao šta ja radim. Nikome nisam rekla. Samo sam se pokrenula u pravcu sprovođenja plana. Nakon čega je došao i odgovor sa njegove strane. Rekla sam ok, ako položiš prijemni, upisat ćeš se. Položio je prijemni i zajedno smo krenuli u prvu godinu. To iskustvo je bilo nešto što je potvrdilo da ako želimo da nešto neko uradi ili da se promeni, to ne možemo uraditi direktno tako što ga savjetujemo i što mu pričamo kako treba i šta treba da uradi, već indirektno tako što se sami menjamo u pravcu onoga što želimo da postignemo. Postoji i priča o tome negde u nekoj zemlji jedna majka je dovela sina kod učitelja i rekla: učitelju, ja više ne znam šta da radim sa ovim detetom. On jede previše slatkiša i ne mogu nikako od toga da ga odučim. Učitelj je pogledao dete, nju, i rekao da se vrate za 7 dana. Majka je za 7 dana došla i ponovo postavila isto pitanje. Učitelj ih je pogledao i ponovo vratio. Rekao da dođu za 7 dana. Majka je 3. put dovela dete Učitelj je pogledao dete i rekao da idu kući, jer će dete prestati da jede slatkiše. Majka ga je pitala: učitelju, zašto ti je trebalo toliko vremena? On je odgovorio: zato što sam sam morao da prestanem da jedem slatkiše. Nadam se da sam vas inspirisala, podstakla na razmišljanje i podstakla da pokušate sami da se menjate u onom pravcu u kome nekoga savjetujete da se menja. Želim vam ugodan dan. Do sljedećeg slušanja.